Želeo bih da Nebojša Živković, jedan od glavnih organizatora ove manifestacije, kaže par reči kako smo došli na ideju i šta je suština same. Nebojša. Ok, kao prvo pozdrav svima. Cilj ove akcije je da pomognemo deci u domu u Gračanici, znači deca ometena u razvoju. Znači, čuli smo naših prijatelja iz Beograda koji su nedavno posetili Gračanicu da postoji jedan dom za decu ometenu u razvoju kome niko ne pomaže i da znači, vaspitačice, žene koje rade tamo čak donose hranu iz svoje kuće i da ta deca znači, ponekada danima samo žive na čaju i na hlebu. Tako da došli smo na ideju da skupimo neki novac i da pošaljemo dole koliko možemo ove nedelje i sledeće nedelje bit će vršena uplata preko PayPala na sajtu chikaskisrbi.com i danas smo u prostorijama Srpske narodne odbrane napravili donatorsku večeru i večeras, evo kao što vidite, u klubu Katakomba, Balkan Nights, takođe svako može da neku donaciju na ulazu. To je znači plan da imamo više malih akcija kako bi pomogli toj deci tamo u Gračanici i to je otprilike suština cele ove priče. Predstoji nekoliko sličnih manifestacija, donatorske večere koje smo već zakazali sledeće nedelje i druge nedelje aprila. Sve večere i sve manifestacije su bazirane trenutno na decu Kosova. Njima je trenutno pomoć najpotrebnija, oni su nažalost ostavljeni od svih. Tu smo koliko možemo učiniti